I ja sam takođe pravila duge govore za njega nakon toga što je otišao. Ja sam pričala sa njim stalno, iako sam bila sama. Tako je rekla Nastasja Kinski, ali ja sam takođe uhvatila sebe u tome kako to ponavljam. Pa kada je bilo vrijeme da kažem zbogom svom domu, pronašla sam fotografiju koju on uslikao na prozoru svoje sobe i okačila sam tu fotografiju u svoju sobu na magnetnu tablu na mom zidu. I onda sam uzela bioskopsku kartu koju sam sačuvala posljednjeg filma koji smo pogledali zajedno i zalepila sam iza fotografije kako ne bih morala opet da je gledam. Onda sam se uselila u novu sobu sa praznim zidovima bez polica, pa sam zbog toga morala da gomilam svoje knjige po podu. Soba nije imala tragove vremena prošlog, što je značilo da sam ja bila ta koja morala da ih ostavi. Morala sam da uprljam zidove sa tragovima selotepa i da okačim neke razglednice. One su bile stare, ali nekorišćene i nikada poslate. Nisam mogla da izađem iz sobe. Uvek je bilo toliko vetra. Ona je bila na tavanu, što je značilo da je svaka kapljica kiše bila toliko glasna. A ako bi se sunce pojavilo, to bi bilo samo u toj slici. Pogleda kroz njegov prozor. Fotografiju ja sam ostavila, ali samo u sećanju bih mogla da vidim toliko jasno. I isto je krenulo da se dešava sa posljednjim filmom koji smo gledali zajedno. Ako bih izašla iz sobe, videla bih ga svuda. Često bi me moja tatka pozvala na telefon. Da li bi mi, molim te, oprostila, ona bi rekla ponekad, plačući. Zbog čega bih morala da ti oprostim? Zato što sam pocijepala sve fotografije mene kao deteta, one kada sam išla na balet. I ja sam takođe išla na balet i pocijepala sam toliko fotografija, pa sam pokušala da hodam ka plaži i mislila sam da tamo na moru bilo bi mi oprošteno. Pa sam onda u svoju sobu donela nazad neke školjke koje su me napokon učile kako opet da crtam. Takođe sam htjela da kupim sebi stolicu za svoju sobu. Isto kao one koje moj deka imao, na kojima bismo sedali zajedno. One su bile iste crvenkaste boje, ali u različitim veličinama. I onda bih pronašla ljude da sede u njima i da mi pomognu da ostavim neke tragove vremena u svojoj sobi. Mi bismo crtali neke mape, karte zajedno i razmišljali bismo o tome koliko smo daleko. Daleko od slika koje sam pocijepala i daleko od slika koje sam sačuvala. Daleko ja sam mogla da vidim svoj dom. I ja sam pokušala da idem u bioskop, da kradem vrijeme, da pogledam posljednji film koji smo gledali zajedno, posljednjeg puta kada smo se videli. Uvek bih videla sliku svog doma unutra. Htjela sam da budem građanin svijeta, htjela sam da kupim zaborav, pa sam za svoju sobu kupila komodu. U prvoj fioci ja sam stavila nešto krede, a u drugoj moje fotoaparate i sve sam unutra sakrila. Ja sam morala da budem spremna. Pa kada je vrijeme došlo, ja sam otišla u svoje dvorište, ja sam donela to nešto krede i izvadila sam svoj fotoaparat i ja sam nacrtala jednu kućicu. Dom pola iste je bilo plavo, a pola zeleno. Pa sam provela zimu, cijelu zimu, gledajući je kako je ispira kiša, sve dok se slika sa suncem nije pojavila.